Danas i sutra je upis u prvi razred srednjih škola, prvi upisni krug. U srednjoj stručnoj školi nije ostalo slobodnih mesta, odnosno imali smo po konkursu za upis u prvi razred mesta za 30 učenika smera tehničar za polimere i sva mesta su popunjena posle prvog upisnog kruga. To pokazuje da je vladalo interesovanje za ovu školu. Od tih 30 učenika, 17 je sa prvom željom za taj smer. I nama, naravno, ostaje žal za onim drugim odeljenjem, znate već, koje nam nije dozvoljeno da upišemo učenike za obrazovni profil tehničar za industrijsku farmaceutsku tehnologiju. Kakvo je raspoloženje među nastavnicima? Zaista veliki problem. Godinama unazad se borite za tri odeljenja, uvek dobijete dva, ovoga puta šok, iznenađenje, ja mislim, svih, kada je u pitanju samo jedno odeljenje ove godine. Kakvo je raspoloženje u kolektivu i kakve su vaše prognoze kada su tehnološki viškovi u pitanju? Ovoga puta će ih biti, boga mi, zaista puno. Po raspoloženju jedno nezadovoljstvo, da tako kažem, tim postupkom, pre svega ministarstva. Prosto nismo mogli da verujemo da će to tako ostati. Nadali smo se da će kroz neku dopunu konkursa to biti ispravljeno, međutim, ostalo je na tom jednom odeljenju. Pokazalo se da je i bilo interesovanja i bilo čak smo ovakvim planom upisa i to što je nekim školama dozvoljeno da u konkursu imaju odelenja, pokazalo se da to u praksi ništa ne znači, ta mesta su ostala nepopunjena. Kad se malo proanalizira ove rezultate upisa, mi iz Pirota je otišlo 66 učenika na stranu. Znači da nisu imali dovoljan izbor ili profile koji su hteli da upišu. To je bio jedan od razloga što smo mi hteli da jedan novi profil uvedemo u našem gradu, tehničar za industrijsku farmaceutsku tehnologiju. Međutim, nismo naišli na razumevanje ministarstva. Što se tiče tehnoloških viškova, pa evo, upravo u prostoriji pored je komisija koja vrši bodovanje nastavnika, koji će sa smanjenjem jednog odelenja ostati bez dela norme. Vidjet ćemo šta će biti. Na kraju ti nastavnici će se naći na listama tehnoloških viškova, da li će biti mesta u drugim školama da oni budu preuzeti, to ćemo vidjeti. To su uglavnom nastavnici opštih predmeta gde će faliti po 2-3 časa.